Ali sad nisi isključila, znaš? Sad snimaš. Pa znam. Ne moram više šutiraš pušku. Ljudi, šta mislite ovako tim lider? Da krenemo ti na nivou frakcije, da krenemo u pretragu po terenu. E, nek ide neko prvi, a ja ću da idem iza njega. Snima! Hajdemo! Hoćeš na televizor? Ajde čika Rambo, idemo. Come on everybody. Mi smo na Alfi 1. Mi interno. Evo, sad počnu žile za Kenja, pa neće ni da krenemo. Će nas pobiju ovde, evo. Ajde žile. Ajde Pero, ajde idemo već jednom. Pile mi se ladi. Uključite puške na radost. Na radost? Da. Ti ne možeš. Mogu, bre. Moj, ja vežbam svaki dan ovako. Pa onda malo u krug ovako. Pa onda opet. Razumeš? Ovi već našli pado. Evo, našli pado, bre. Šta ti? Jebote, ne mogu se naviknuo. Pa mi s ovim govnima treba da ih... Jao, mrtvaja broj 2. E, znaš? Sorry, ti nisi bilo u mrtvaji. Ušao sam u uniform i izaću bez gaća. A ti ćeš pozadi, a? To si rekao. Dobro, aj. Kakvi? Ja sam ti druga cijel smatim. To si ti. Ej! Ne znam, ovi lideri kažu da idemo ovamo. Ovdje ti je desno, bre. Ovdje su oni desno. Da se spojimo s njim. Pa možda i nećemo. Ajde se popnemo gore onda. Ovdje te da lako metne puške neće da budu baš... Pa vidim i ja, brate. Pazi! Pazi, grana je. Da mogu ja da ubacim do negde, ako vidite negde nekog. Ta puška mora. A mora prvo da vidim nekog. E, ovo prelazi ovde, ljudi. Pogađa on. Imamo i ovamo kontakt. Jel ovi naši zaobilaze? Pera i kompanije. Ne. Ne, jednoga Pera ispred. Još kad bi ja video nešto, bilo bi sjajno. A ne vreti. Napali su na bazi, baza nam je puna prostor. Dobro. Idemo nazad da branimo bazu. Ajde. Pa bio si ispred mene, mogu... Pazi, gađate neko, bre, ljudi. Skloni, beži odatle, bre, napred. Viđa, čovje, zato jebem da stani. Ne čujemo tađe od stani. Pa. Gađate čovjek sa brda. Ja, gore mi. Čuje muške. Si uključio. Gore mi, javi. Manje, kad sam bio. A po bispo je fonde lepo. Ja sam samo rekao da nisi tišao dalje. Pazi, nagazne mine. Hajde da branimo bazu. Ja ti kažem, sam vremen čekao. A
gdje su naši domovi. Čekaj, idemo na, nama je baza ovamo. Ajde, ajde, piči, piči, ajde, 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 ja ću za vama. Ajde, snimo Čobi, Čobi šampion. Evo ti mamu ti jebe. To je taj game, ali ti sve gledaš dole. Da, da misli smo životi. Žele zvezde tim, hajde kao piscina. Naš. Naš. Come on, come on. Ko? Ja se već prošetao i čak sam i sedeo da odmorim i pio sam i vodu. Odsekli ovi drva. Stabla. Koliko daleko? Levo, desno, pravo, gde je? Bio na sredini puta staja. Ovako, na gore? Da. Polako. Pa ajde, šta ste stali? Ne priznaje. Opa, bato! Baterija kaput. Tu ti je s leve. Staći bez ovoj... Što onaj pobegao?
Pogođen. Tu ti ispred tebe. Znaš? Tu gde gledaš, tu je negde. Pravo, ispred tebe. A ne znam, možda bude snežaža širi se, probaj ovako da ideš. I jedno 5-6 metra pa... Da li možemo? Pogodit će nas nešto što nema veze sa životima. Jer on puca iz rupe. Medik! Šare! Ha? Šare! Šare! Odavde je pucao. U pravcu gde je živo. Ja ću ostavim pušku pa da ga... Ne znaš. Ovo mi je blokiralo. Snima, trepće. Išao? Lidi! A nema samo, ne. A to stavio ti taj, bravo. Na taj, išao, samo mu taj. Ja nikog ne vidim, brate. A ga jebem u dupe, ja nikog. Za ceo dan vidio sam 3 čoveka, brate. Uš, jebote, gde mi prođe. Kako oni mene vide u pizdu materin? Kakva ludnica ovde u šumi? Idemo da zovemo Air Strike jedino. Ajde, Snežo. Da se povlači? Ne, brate. Ne. Ja imam tu najvišu ocenu vojnu u obuci da bežim. To je samo taktika. Druga je druga, ono, konkurna red. Da krenemo nešto ovako okolo, pa šta bude. Ono su gore sve njihovi. Ovo su gore sve njihove. Ej, mrtav si. Da put? Mrtav sam, ali bilo bi fair izaći sa barobojica. Pogođen. A, ti si mrtav, okej. Pa nisam teo, brate. Pa bolje gađaš, čovjek. Bolje gađaš, jebih, izvini. Brate, naši si šta?
snimati sad, ajde. U stvari ja mogu blizu, da, idem. Ajde, vrati. Jednako je kraj.